Veliki pozdrav ekipo, dobrodošli u Pakao teretane. Ja sam Miloš Stojanović, vi gledate kanal Gym Hell. Dobrodošli u novi video. Evo, vreme je za prvi ekranizovani trening ove van sezone. Jedan od vaših omiljenih treninga grudi i ramena, s tim što ću za večeras da probam, odnosno za ovaj trening, da se oprobam na jednom maksimalnom ponavljanju, ako feeling bude bio ok. Treća nedelja van sezone, već sam se lepo prebacio na standardni režim treninga, dobro se osjećam, popunio sam se, skoro 97 kg, jako kvalitetnih, pa da vidimo šta trenutno mogu sa trenutnom formom, gde mi je snaga, punoća i sve ostalo, i kako se zapravo vraćam u taj van sezonski trening, kakve su vežbe, odnos intenziteta, volumena, ono sve ono što vas generalno zanima kod treninga. Uživajte u ostatku videa, kreće neka dobra muzika i nadamo se brutalan trening. Pozdrav!
Evo ga ekipo, to je bilo to, novi PR na vežbi na koju se rađaš i umireš, bench press, pomeren za 12 kg, od 150 na 162, solidno, solidno, rekao bih solidno. Sem toga i ostali deo treninga je bio onako kako treba,
odličan hipertrofni trening, tako da slobodno prepišite ako već niste probali neki od mojih treninga ili kombinacija vežbi za grudi, ramena i naravno ostale treninge, ostale mišiće. To je bilo to od ovog klipa, nadam se da vam se dopao, ako jeste, klikite like, želite vidite još, klikite subscribe. Ideje, predloge za neke nove klipove, naravno, ostavite u komentaru dole. Svi koji su zainteresovani za pun pristupom, znanju i iskustvu, informacije o online mentorstvu, Skype predavanjima su na kraju klipa i u deskripciji. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj video, ja vas sada pozdravim, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!